Pa trenutno je jako teško pričati jer definitivno sam pod emocijama, ali mislim da nismo odigrali onako kako se od nas očekivalo, prije svega u toj odbrani koju smo pokazali tokom prvenstva da je mnogo bolja nego što je večeras bila. Imali smo taj dobar početak i samo početak praktično ostali toku utakmice nije bio na nivou na kojem se očekivalo. Jako nam je teško, ali idemo dalje, šta drugo da kažem. Pa nismo ličili na sebe, nije to bila ni odbrana kako smo igrali, nije to bio ni napad, ni blizu onog što smo igrali. Eto, ja isto nisam imala svoj dan, imala sam milion nekih svojih grešaka, ali sigurno da imali smo veliku želju i mislim da smo u toj želji negde i pregoreli, bar lično ja. Pa sigurno nismo očekivali eto da možemo ovako da podbacimo u napadu, ali eto desilo se i to, tako da šta je tu je.